Oni su svi, naravno, pozdravljaju se svi, sad stvarno se diga mnogo prašina oko tog, znaš, Filipa pa oko ovoga, pa oko onoga. Dobro, ja sam to objasnila, da... tako da neću više se pravim, tako da... E. Opušteno. Neko kaže, lagano, ja tebi opušteno. Ti kad dođeš kod kuće, imat ćeš svoju oazu, ispoveš se, odmoriš te i nastaviš svoj život. Može, što ti kažem, znači, opravo, znaš da onu pesmu od Zorice Brunsvik, Rođendana 2. Sviđa mi se kako peva. Ko? Nadeža, ova, pevačica. Reći ću. Ovo sve drugo, tako si mi sva slatka. Ne možeš da dobiješ ona mlijeko i kreme, recu. Nije. Jao, valjda si već obuglala, se laže. I zato sam ti rekla da sam imala tu intervenciju, sredila sam, znaš da me bolana i prstala i noga. I sredila sam to i sad